Na seljačkom partiju najviše su uživali najmlađi. U takmičarskom duhu pokazuju u čemu su najbrži, pa je tako Nemanja Čaleketić dobio pehari nagradu Livnički roštilj, jer je za svega 11 sekundi okrunio kukuruz, 7 sekundi brže od drugoplasiranog. Pa ja volim to da radim. Inače to radiš? Da. I jel si se iznenadio što si baš ti pobedio? Da. Jel ti prvi put da učestvuješ? Da. Šta je inače zanimljivo tebi od ovih poslova ovde i ovog što se dešava ovde? Krunje kukuruze. Samo to? Da. Hoću se uprobati u još nekoj disciplini? Pa hoću. Koje? U Đakovima. Za disciplinu pravljenje bunara od čokanja vladalo je najveće interesovanje. Pobjeda je pripala Mariji Ladičorbić. Ja si već i prethodno učestvovala? Ja sam, ali baš nisam bila ovako. Sada si bila smirena, lepo si ti to polako pravila i slušala je. Da. Slušao je bunar. Da. Je li bilo teško? Pa malo je bilo teško jer ipak bila slabost i malo da će pasti, ali ipak nekako sam to uradila i to nije pao i... A si gledala što rade oko tebe, kako... Nisam, to ne valja, gledaš samo u svoj rad i radiš, jer ti dok pogledaš oni drugi, te prođe vreme. Ali si zato pravila ovu drugu grupu? Da. Pratila? Da. I ja si se nadala da niko od njih neće? Ne, nadala sam da hoće, ja sam vidjela da kreću, ali ipak bila nada da niko to da se sušio, bila tog da sušio, eto. Brojne nezgode dešavaju se na ovom takmičenju. Pomisliš da si uzeo nagradu, ali se desi peh. Najvažnije je da na kraju nema ljutnje i da svi uživaju. Najbolji na svetu mi je ovaj seljački partij, jer puno ima dece, svaki ljudi, uvek se čuje muzika, uvek budu te trke u Đakovima i ostalo. Ti ćeš se takmičiti u toj disciplini? Đakovi, da. A, je li teško to? Pa baš nije. A, je li jaka konkurencija? Pa, jeste. U kojoj si se ti disciplini takmičio? U ovaj... Pravljenju bunara? Da. I kako si prošao? Nikako. A što? Ne znam. To jesi nešto poređao? Ne. Zašto? Koliko imaš godine? 8. Super. Evo da vam kaže šta se desilo malo pre kad si pravio. Idem da se prijavim tada. Ne, šta ću prozvati? Ti si sve napravio i onda kad si krenuo šta je bilo? Slušala si. Jesi iznervirao? Ne. Od naredne godine biće uvedena nova disciplina, hodanje na štulama, a ove godine oprobali su se najsmeliji. Evo kažu fudbaler, ali dobro ti idu i štule. Pa idu dobro, evo sad sam prvi put uzeo ovo i eto naučio sam nekako i dobro je ide. Sledeće godine takmičenje. Pa da, pa mislim da ću pokušati da se takmičim u ovome. Šta je ovde najbitnije, evo sad, pošto si ti sportista i prosto možeš da oceniš? Pa nije, ne znam, koncentracija, treba se dobro koncentrišeš i ne znam šta više. Snaga u rukama ili u nogama? Ne, samo tehnika, da. Dok su se najmlađi zabavljali kroz igru, stariji su se takmičili u kuvanju riblje čorbe. Pekao se i roštilj, riba na tanirači, a dobro raspoloženje nije izostalo. Mi smo prvi pobednici. Kako je pobednici? Pa, kad je počeo seljački partij pre 7 godina, mi smo prvi pobedili. Mokrinjski bećari sticajem okolnosti, pošto smo imali po cijelom svetu. Evo, kolega tu iz Kanade i ovam moramo, ne možemo da se skupimo. Sad smo se skupili ponovo i organizovali se i nadamo se da će biti još jedan ovakvi pekar u našim rukama. Ovde u Mokrinu svako ima svoju muziku. Svaki. A to je posebno društvo nešto. Ja može da se zaradi na seljačkom paru? Uvek je moglo. Kakve su mušterije? A, super. Ne bi došli da nisu super. Si vidim šta ima ova jedna. Koja je najskuplja pesma? Ta najjeftinija je najskuplja. Čista te boja. Kvari se to je pesma. Neizostavni učesnici seljačkog partija u Mokrinu su i lovci iz ovog sela. Nismo se iznadili što su lovci Mokrina ovde, ali da nam kažete gde ste ovo ulovili? Ovo se ne lovi patara, nego po kućama. Znači, gledamo ko je najbolji gazdo, njega
kod njega najverovatnije najbolji ulov, tako da evo možete pogledati sami i to je to, mislim da, kakav da, je da lov nema bio? Greške. Iz priježbenog se vidi da je uspešan. Da. Šalu na stranu, šta rade lovci ovih dana, je li u toku sezone ili se odmara, uživa? Pa za sad se još uvijek uživa, čekamo sezonu početkom oktobra, tako da još malo uživamo pa onda krećemo. Seljački partije je još jedna mokrinska manifestacija kojom dokazuju da su specifični, vredni i kreativni. Trudili smo se da svima ugodimo, možda ne možemo ispoštovati sve želje, ali mislim da većinu toga jesmo. Najbitnije je to da su i ova deca zadovoljna, da smo se to svi okupili, sabrali, da je svake godine sve više ekipa, da je na prvom seljačkom partiju pre 7 godina bilo 18 ekipa, da danas ima 67. Ja mislim kada se radi, jeste, tu treba i entuzijazma i volonterizma. Hvala Bogu, pa toga u Mokrinu nedostaje. Meni drago da ovih dana kad smo sve ovo ovde pripremali i radili, 6-7 uigranih momaka, mislim na starije, koji to već rade godinama i pomažu sve ono što se dešava u Mokrinu, i bar 20-ak dece koje se priključilo na svim ovim radnim akcijama što smo ovde radili, i vidim da i vole to, njima to uglavnom mi pravimo i radimo. Tu su naravno i roditelji, da svi ovde vidimo, da se malo družimo, pa na neke stvari i da zaboravimo, ali pokažemo da za relativno mala sredstva možemo nešto da organizujemo. Posetioci seljačkog partija imali su priliku da prate i utakmicu banatskih šora, za koje se pominje da su preteča danas popularnog bejsbola.